se to, ili će bude crna preborka pa goleme lek, ili će bude potkit, vulke smo ga zvali vutarke. Vutarke se nosu isključivo vutarke. A šta je potkit? Potkit dode na kiteno sve zbor tebi, a goleme lek na kiten ili sa srmu ili sa onaj gajtan. Dotle kratak vezene košulje, deka, ovde okolo. Jel bele košulje? Bele, isključivo bele. A šta se davalo lazaricama? Jaja, pare, koje šta ima, ko ima tako poslužu, mesa skolači, skuvani klasja ima, kukuru skuvan, pa ne poslužu, bilo šta.